Dobro večer, poštovani gledalci. Evo nas ponovo zajedno u emisiji Obični ljudi. Povod za večerašnju emisiju i za večerašnji prilog vašem i našem boljem životu je knjiga koju sam dobila na poklon od naše Somborke, naše sugrađanke, Snežane Pisarić-Milić. Snežana Pisarić-Milić inače radi u školi Nikola Vukićević, možete je svakodnevno vidjeti na ulicama. I ovo nije njena jedina knjiga, ona je još dve knjige izdala i vrlo je plodan i bogat pisac. I nadam se će tako i ostati još i više. Knjiga je, naime, o jednom čoveku koji u ovo vreme, u ovih možda mjesec, dva dana, u ovom gradu i okolini snima film. Lazar. Knjiga je o Lazaru. Lazaru Rajiću, Lazaru Rokvudu, jednostavno Lazaru, običnom čoveku koji se 19 godina otišao u inostranstvo. Sreća pripada hrabrima, tako kažu oni koji su to pokušali i zaista je tako. O tome kakav je njegov život bio ili onome što on želi da priča, večeras 45 minuta, možda i više, posvećujemo kao prilog našem boljem životu. Lazare, pa dobro mi došao. Hvala puno. Rekao si da smem da ti kažem ti, jer u engleskom ne postoji vi, da, a u srpskom postoji, ali se ne koristi. Da, ali je lakše kad mi kažeš ti, onda smo bliže jedan drugom. Znači, još jednom dobro mi došao. Hvala puno od srca. Ovo je prelepa knjiga. Znaš, ovo je vodič kroz svoj život, ali ja bih ipak voljela od tebe da čujem. Sneža je to prelepo uradila, znaš. I nastala je kroz telefonski razgovor, je li tako? Da, da. Ja telefonski, ja nemam kompjuter, ja nemam televiziju, ja ne gledam filmove, a volim da ih pravim. Ti ne gledaš filmove, radi. No, ne, ali pravi mi. Ti imaš film u glavi, tako? Da. A nju nisam ni poznavao uopšte. Ona se udala za čovjeka koji je od moje sestre sin. Da. Moje sestre od ujaka sin. Da. I onda sam čuo od njih sam čuo da piše neke knjige. Vrlo lepe. Jeste. I u jednom momentu ja s njom razgovarao i ja kažem, ona ne zna šta bi htjela da piše. I ja kažem, ja je izazovem nekako. I ona prihvati izazov i za 4 mjeseca napiše knjigu. A ja sam proveo satima s njom, nekad po sat i po na telefonu, pa joj pričam. Pa sam promašio par puta, puno stvari, zaboravim iz detinjstva. Pa se vraćamo nazad, zove me drugi dan, pa idemo u rikverc, ono da se setim šta sam rekao i to. Kaži, je li ti nekad bilo i bolno to čega si se sećao? Jer vidi, ipak, a dugo nije, si već tamo, nije. Ne? Znaš zašto? Zato što sam ja u zadnje vreme sa Indijancima proveo toliko vremena, da danas, evo, samo sad ja preskačem ovo, ali verovatno ću doći do onoga što hoću. Ja sam danas išao sa mojim prijateljem na groblje da vidim gdje je njegova majka, koju sam ja poznavao. S tvojim najboljim prijateljem Milenkom. Milenkom iz Nemačke, koji je došao zbog mene, prevalio 1700 km da bi došao da me vidi ovdje na snimanju. I 46 godina nismo bili zajedno u ovom gradu. A zajedno ste otišli u Nemačku? Zajedno smo otišli. I njegov ujak je, recimo, za mene učinio more stvari koje je nezaboravno, koji je i umro. I ja sam išao na grobu kod Minhena, tamo pored jedno selo, zove se Gerštrid. I Milenko se došao ovdje. Iako nije u nekoj zdravstvenoj kondiciji dobroj, ali je došao i ja to poštujem i zato sam išao na groblje. Danas ste bili, ali? Da. Idem sad kroz ovo groblje. I gledam groblje. Ništa mi ne znači to groblje. Više je toliko prazno. Ili ove ljuske leže tamo, ljuske od jajeta, tela. Ništa istrili ovo. I ja njemu kažem u jednom momentu, ja vidim nešto mu oči suze, emocija nastala u groblju. I ja mu kažem, znaš šta, svima dolazi kraj, niko nije pobegao, ovo je jedino pravda, zabeležena pravda ovdje na ovom mjestu. A ja kažem, evo ako zapamti, ja nikada nećeš doživjeti da vidiš moj grob. Ne postoji moj grob. Ja rekao, hoću da indijanski, da neko od mojih prijatelja, dan kad dođe moj dan, da me odnese ako mogu da zamolim u Arizonu, gdje su Apači, i da pepeo ostavi kad je vetar i da raznese po celoj pustinji dokle leti. A to što je krst tamo stoji, to meni toliko nevažno više. Ja sutra idem da vidim grob moje majke koja je umrla u 27. godini, znači umrla 63 godine.
grob se nakrivio, neko me pita što ne popravljaš, neko ne, nek ide svojim tokom, nek ga kiša ruši, nek ga sve ruši i zašto mi ne znači ništa groblje više. Moja majci, za ono neizgovoreno među nama, njen Lazar, ovako piše na prvim koricama, je li tako? Naravno, znaš kako, da li biramo, da li ne biramo, to se ne zna. No. Međutim, ti nisi pobožan čovjek, ali imaš neku svoju religiju. Lazar, inače, znači... Ne, nisam pobož... religiozan, ali sam vrlo duhovan. Duhovan. Ja stalno to govorim. Jasno. Jer ja ovo sada neću da povredim nikoga. Ja ne idem po crkvama. Ja crkvu svaku poštujem. Ne bacam kamen ni na jednu veru. Zašto znam kako su ljudi idu s verama. Vere su stvorili ljudi. Kad je bio nekada ovdje za vreme mog detinjstva komunizam, to je religija bila. Sve komunizam, kapitalizam, sve je religija. Šta religija samo u enciklopediji znači okupljanje masa. Ja neću da pripadam ni jednoj toj masi, zato što na kraj krajeva, žalostno reći, sad, da li je religija, da li je ljudi stvaraju probleme. Možda nije religija koliko su ljudi koji su prihvatili tu religiju. No, dobro, manipulacija u svakom da. Slučaju. A ja sam vrlo, vrlo duhovan. Ja verujem u kreatora koji je kreirao univerz, koji perfektno radi. Pričaš nekad s njim? Ne, stalno. Ja stalno razgovaram. Slušaš ja stalno vetar? Trebam pomoć. I dok sjedim s tobom ovdje, ja razgovaram da me, kažu Englezi, to guide me in a right direction, da me vode dobro. Ja znam da su oni sa mnom, da ja osjetim da me drže. Iako ja isto padam, i samo sam ja od krvi i mesa koji svi popadam emotivno tu i tamo, pokušavam ne, ali onda hoću da se oslobodim pa da nek ide kako ide. Tako da sam vrlo duhovan, a ako zovemo Bog, jeste ja verujem. Jer ništa ne može da postane od ništa. I meni je to jedna formula koju ja pratim i stalno i znam. Rekao si kad smo bili ono u Bezdanu na snimanju, prvi put sam prisustvovala snimanju filma, ovako si pokazao moja snaga je tu. Jeste. Tvoje lice si pokazao taj deo. Ja radim sa ovom, ovom Stanojević. Vesnom. Sjajne Vesna. I ona u jednom momentu završavam scenu s njom. Ona je sad u Engleskoj, je li? Da. A dok jedna devojka mlada sa akademije koji su doveli radi fotografiju i onda te večeri ona stavi u kompjuter i Vesna koja je sa mnom ceo dan provela nije mogla da vidi nešto dok nije videla na kompjuteru. I kad je na kompjuteru videla, onda je trčala tamo, ja sam sjedeo, neko kaže jao, ja ne mogu da verujem, izvinjavam se, ja kad sam videla, ja sam uplašila kako je to snaga slika bilo iz scena. I onda se ja nasmejem i ja kažem, niste jedina kriva. Ljudi ne vide nekada. Uđeš ovako. I onda po prirodi ja sam vrlo lak za svakoga. Ja svakom pružam ruku, ja svakom prilazim srdačno. A dok igram ulogu, obično mi daju ulogu nekoga tvrdog frajera da ulazi unutra s puškama. Negativca ili pozitivca, ali da nema emocije, da ulazi ono kao klinac. Kao mlad gluma sam uvijek želeo da pljačkam. Ne, u stvari, kao dete sam sanjao kako bi bilo to da ja opljačkam banku u realnosti. A u filmu sam doživio da sam dva put pljačkao banku. Kakav je to osjećaj? Strašno lepo osjećaj. Uđem u banku, sve i postrojim, uzimam para koliko treba i policija okolo juri i ovo ono. I na kraju kad direktor kaže, završeno, svi se grle, ljube, ne idem u zatvor. I ja kažem, Bože, kako je ovo lepo. A ovako bi me ubili ili bi išao u zatvor. E, to je taj... U stvarnom životu. U stvarnom životu. E, to je taj dream. Da. To je film taj, je dream, film je taj, san, da. To je kako magija, magic. Magic, ja, to da, je magija nešto. Jest. Film te vodi u neki svet snova. Film te vodi u neki Disneyland. Da ne postoji realnost. Jer realnost, ja ne volim u stvari realnost, realnost je bolna. Realnost, ako te ubode neko iglom, boli. Znači, bolna je. Ja volim da živim... Ja živim u fantaziji. Tebe je tvoje lice negde zapravo odvelo
i primilo, znači prošao si audiciju, zahvalio si svom licu, u školi Lija Strasberga. Lija Strasberga. Lija Strasberga. U New Yorku. Jasta. Da. Znači ovdje nisi mogao da završiš školu, ali tamo ne, da? Ne. Pa ja sam otišao rano ovdje. Ja ali nisam. Si pokušao i ovdje nešto? Ne, ništa. Ja sam, ja sjećam, ja i Milenko sjeli u voz i otišli pravo za Minhen. Kod ujaka njegovog, jel? Kod njegovog ujaka koji je garantovao ono turističku 3 mjeseca vizu. Da. I onda on radio u nekoj fabrici gvožđe, a meni dali da sijem travu sa ovim, neka grupa mala. I ja to radio. Onda kupimo iste bele mantile što je nekad nosio sa paletama Alain Delon sa Jean Gabenom. Ja sjećam, zvao se Sicilian Clan, nešto se tako zvao. I mi dođemo posle 3 mjeseca, tu valjda pravimo se važni oko Narodnog bioskopa, Zvezde bioskopa. I posle, verovatno 2-3 nedelje, opet odemo nazad. I to je bilo moj kraj sa Jugoslavijom. Da, tada posle Francuska? Posle sam ja otišao u Francusku, jer sam ja sanjao o toj Francuskoj. Jer ja sam volao Belmonda, Delona, a ja sam volao tu te filmove francuske. I odem u Marselj. I bilo je teško meni u Marselju. Tad sam prvi put vidio Alain Delona i Belmonda ovako između ljudi. Sam se penio da ih vidim. Snimali su film, gangsterski film, zvao se Barcelino. Čuveni. Tad ih gledam ja onako daleko. Ja sam sretan, vidi, ono, iz magazina i znam, ali sad ih vidim tu nedaleko, nemam šanse da im priđem. Ne znam jezik. Kakav si osjećaj imao tada? Strahovit osjećaj. Gledajući te ljude koji danas, recimo, danas kad bi se sreo s njim, možda bi mi značio samo nešto iz prošlosti. Pošto danas nisam očaran sa glumcima, ali pogotovo ne sa imenima. Razbilo se nešto kad sam igrao sa ovim Anthony Hopkinsom. Nešto mi se desilo. Rekao si da je on veliki džentlmen. Užas. Jedan u mojoj karijeri do sada. Gospodin pravi. Najveći gospodin koji mi je prišao, koji je mene digao. On je toliko se spustio nisko da ja sam bio zaprepašćen koliko je on mene dizao kako... ovo što si uradio, fantastično. Ovo što si uradio... Davo ti je podršku, je li? Da. A nije mi dao da ja kažem 2 reči o njemu nešto. Toliko je gurao da sam ja primetio da ide. I onda mi pričao o Zagrebu, kako je nekada u Jadran filmu radio. On? Da, radio u Jugoslaviji. Onoj, Anthony Hopkins? Jeste. I onda mi priča gdje su pili vina, neka dobra. On je negdje bio u jedno vrijeme alkoholičar. Zaista? Da. A znaš, kad sam ga prvi put vidjela onako, ne znam zašto, tako te njegove oči i pogled, prvi sam pomislila pa možda je malo skloniji alkoholu. Jeste, bio alkoholičan. Mm. On je ono koji je Richard Burton. Da, on je da. Velšanin. Velšanin? Da, oni su... Evo ih. Evo, može kamera ovako malo da mi približi. Evo, to je sjajno. Jeste, to je za vrijeme snimanja. Jedan dan je snimao sa mnom, ali taj moment ja pamtim. Mm. Ko zna da li ću ga vidjeti ikada ili ću biti s njim, nikad se ne zna. On je sad već stariji, živi u Kaliforniji, ima mlađu ženu koja je vrlo fina za njega, upoznao sam je, koja brine o njemu strahovito. Jer je žena ga prvo ostavila, ima 3 djece. Ali on je za tebe veličina. Uf. On nije ime, on je veličina. Ne, ja imam za njega takav respekt. Kao glumca, onda je iz Engleske, koji je završio akademiju, Royal Akademiju, školovan čovjek, i pao je vrlo nisko. Alkohol ga dotjerao skroz. Nisu mu dali uloge, nije mogao dobiti posao. Došao u Ameriku da se poštapa bilo kakvim poslom, dok nije došao onaj Silent of the Lamb i pukne jedan film i digne ga. A da, to je tako u tvom životu. Ali takim, svi idu ovako, evo. Ja sam sad radio film sa mojim, posle James Deana i Bugs Bunnya. Tvoj omiljeni Bugs Bunny. Da, i sa mojim idolom Nick Mancusom, koji sam sanjao da budem s njim u Kanadi gledajući njegove filmove. Nikad nisam razmišljao da će jednog dana biti intiman prijatelj s njim, da on dolazi kod mene, ja kod njega, i to redovno, maltene. I da će doći u Srbiju. On je ovdje plako kad je došao.
Ovaj film Povratak koji Predrag Jakšić režira kao prvi svoj igrani film, je li tako? Vrlo ozbiljno to radi. Predrag je jedan sjajan režiser. Jedan vrlo ozbiljan mlad čovek. Vidi, otišao si iz Jugoslavije, vraćaš se u Srbiju. Da. Neobično, je li tako? Ja. Ti si ostao u duši negde Jugosloven. Ti si reka bez povratka zapravo, je li tako? Ja upotrebim tu reč zato što nijedna reka se ne vraća nazad. Ide u jednom pravcu. Beži od svog izvora, je li tako? Jeste, bravo. To je lepo rečeno. Ali voliš što si tu, jel? Kako ne? Ovo je za mene jedan možda... Ne možda, nego sada najveći moment u mom životu. Zaista povratak. Apsolutno. I ovaj film, jedan od ovih 109 filmova, možda se sada ubrajemo jednom najvažnijem. Kako će da izgleda, ja ne znam tačno. Prepostavljam da će biti dobro. Jer sad je važno mnogo montaža šta će biti. Završili ste snimanje, je li tako? Da. E sada montažeri kad sednu, da li će imati materijala, da li smo sve uhvatili, da li je nešto propušteno. Ako je propušteno, povratka nema više. Morat će da to driblaju na neki drugi način. Da, ono što je napravljeno mora da se napravi. Mora da se napravi. Sljedeće godine promocija. Jeste. U Somboru će biti prva. Stvarno? Da. A onda u Beogradu. Tako su mi rekli i tako će održati sigurno reč. Hoće. Predrag je takav. E onda ću doći nazad i verovatno sa možda jednim od ovih glumaca ili više, zavisi da li su oni zauzeti ili ne. Bilo je naših domaćih glumaca, bilo je holivudskih, ili tako? Ja. Vesna je došla iz Engleske. Iz Engleske je došla. Ona je tamo kao predavač radi, Vesna Stanojević. Jeste, ona vrlo lepo govori engleski. I za nju su mi rekli da je to bila jedna od najlepših, kaže, to je bila najlepša glumica u njeno vreme. Njeno vreme. Da, kažu. I vidim ja, lepa žena, mislim i danas. I sa jednom divnom, talentovanom glumicom Dubravkom Mijatović. Upoznao sam fantastičnog momka i jedan dan s njim posao. Mandu. Zovu ga Manda. Manda, jeste. Mandić. Mandić, jeste. Sjajan čovjek. Fantastičan. Mnogo... Vedar, veseo, da. Jeste, onako, što bi rekli Englezi, cool. Cool guy. Jeste. Dobru atmosferu stvarali. Jeste. Vodio se vremeno deče emisije, znaš. On je fan. Kad je bio mlađi u svoje vreme, znaš. Da, da, da. I upoznao sam momka koje... Nevjerovatno se desilo. U hotelu je bio negde oko 20 metara prazno i on nailazi. Ja idem s ove strane. Čudo, nikad se u životu nismo sreli. Da li zbog kose, da li zbog ovih džinđura. I mi širimo ruke jedan drugome. Niko nas ne predstavlja. Znao se. Bora Đorđević Orba. Znao se. Bravo. Da. Bravo. Fantastičan moment. Širok. Ogroman. On je blizak meni. On ima to nešto što ja imam. I odmah se stvorilo. Nema tu niko da nas predstavlja. Dobro, to je ta indijanska filozofija. Slušaš vetar, ili tako? Jeste. Ja sam skinuo na licu mesta. Skidam mu ja oko vrata mu stavljam. Jednim sam nešto indijansko ovako što je rađeno. On je toliko bio dirnut da je rekao meni, ja putujem posle ovog za Australiju, imam 4 koncerta, neću ovo da skidam, a pokazat ću ti video te da nisam skinuo. A onda on meni poklonio ove njegovu muziku i tako. Mali poklon, jedan dan posla se njim. Razmene energije, ili tako? Ja, beautiful. Mnogo fin momak koji piše poeziju, koji... Jesi ti zadovoljan sa ovim materijalom koji je snimljen? Fantastično, ja. Zadovoljan sam. Ekipa je sjajna bila, ovo što sam ja mogla prisustvujem snimanju. Da. Jako dobra atmosfera. Jeste, ovo je psihološki film. Zadovoljan sam. Prvo sam zadovoljan sa ekipom. Ja ovakvu ekipu, ja koji sam radio 2 godine za Warner Brothers, najveću kompaniju sveta, a to je kuća Bugs Bunny. Bugs Bunny, jeste. Tako da sam bio sretan da sam ušao u njegovu kompaniju, u njegovu kuću. On te odveo tamo? Da, ja imam sve njegove slike po zidovima. To je tvoj omiljeni lik? Najomiljeniji. Jer on može sve. Veliki gospodin. On sve može što ja ne mogu, a on može. Duško, dugouško. Da, ova ekipa je jedna od nezabeleženih ekipa ikada. Da sam ja vidio mlade momke sa akademije 2. godine, 3. godine, koje funkcioniše. Nijedan incident nisam vidio da je nekom rekao ružnu reč. Bilo ih je 10-ak, mala grupa. Kako je Peđa to složio, kako ih je našao, ja ne znam. Ali je mnogo dobri. Peđa ima odličnu energiju. Da. A Peđa opet on, kao što sam rekao, završio za pravnika.
studira filozofiju, ide za doktorat nauka. Ja ga gledam kako razmišlja cijelo vreme dok ide. Jer on mora, kao režiser, on mora da vidi za danas, za sutra, za prekstra. On mora u stvari da vidi ceo film kad sedi. On mora da zatvori oči da vidi već u bioskopu kako izgleda. Jasne. To ja radim isto kao glumac. Ja kad pročitam skript, ja volim da sednem. I onda zatvorim oči i gledam taj film koji još nikad nije ni počeo da se snima. Ali moram da ga vidim kakav je, kako ide, kao je ulice, kako ulaze drugi glumci. Da ga doživiš u sebi. Moram da doživim, da vidim kakav je kadar, da li ću ja moći to. Da li ovo. Jer on je meni poslao dva skripta pre toga. I ja sam odbio oba, da nije mi odgovaralo. Nisi ih osjetio? Ne, nisam ih osjetio, nisam mogao ja to da radim. Ja sam njemu rekao, to moraš naći nekog drugog, ali ja ovo ne osjetim, ne želim i neću nikako. A onda je on kaže, znaš šta, ja toliko želim s tobom da uradim film. Kaži mi šta hoćeš. Eto, a kad ti to kažu, a to je, mislim, kad to doživiš kao kaži glumac. Kaži mi šta hoćeš, sjajno. Sjajno. Vrlo malo ljudi dožive to. Da ostavi praznog prostora zapravo između da. Onoga što je urađeno. Čak ne verujem da je to Marlon Brando doživeo. Ovo sad ja upoređujem, mislim, malo se nešto. To je velika čast. To je najveća, ne postoji veća. Yes. Da tebe pita neko, a šta ti hoćeš ili ja hoću s tobom da radim. I ja mu pričam, a što ne bi uradili, rekao da Amerikanci vide Vojvodinu, pošto je on Sremac. Peđa. Što ne bi uzeli guske, patke, svinje, kokoške, krave? I svinje tvoje omiljeno životinje? Svinja najomiljenija. Ja sam čuvao svinje kod dete. Ja sam znao da govorim kod svinja. Ja znam da govorim. Da. Ajde, hoćeš da govorim? Ja. Može? Dobro, onda te neću ja imitirati. Moje deca su se uvijek smela kad se imitirava svinju. Pa kako, ja sam voleo svinje stalno. Ja sam voleo da ih češem po stomaku, pa one lagano i padnu i leže. A vole blato. Imaju hrabrosti da leže u blatu, jel da? Super inteligentni. Kad pogledaš svinju u oči, vidiš koliko je inteligentna ona. Gledam, ja sam uvijek gledao. Ja sam igrao futbol, pa je otaram da jedu malo dalje, da bi ja trčao da igram futbol. I oni mudre, oni gledaju gde sam ja, koliko daleko i kad krenu. I ja ono zaustavlja i da. Cirkus u detinjstvu. Malo sam te sad skinula s teme, izvini. Ne. A rekao si treba Vojvodinu staviti u film. Da, rekao sam mu treba Vojvodinu, treba prašina, treba ovo. I on je pristao. Onda on kaže, aha, tu hoćeš da ideš. Eto, tim putem. A sad da izvedemo nešto šta. A on kaže, šta bi recimo bilo? A rekao, što se ja ne bi vratio? Vratio. Što ne bi neko jurio me iz Amerike? Hoćeš da ti dovedem glumca ovog. I odjednom on ispusti telefon kad sam rekao jedno ime. Ne znajući da je taj glumac njegov idol, Michael Pere. I on stane. Da li je ispustio ili nije, ne znam, samo je prestao. Kaže, Lale, jesi ti rekao Michael Pere, jesi sigurno? Da, rekao, da, ja s njim završio film. Pa sam ti rekao Michael Pere, ako ti želiš. I onda mi počnem pričati o njemu. Propustio sam susret u Apatinu. Prvi moment kad su oni sreli. Nisam bio tog momenta ja tu. Da, sam bio negde u sobi. Ne. Ulazi Pere i da vidim Peđino lice. Nisam video. Žao mi je što nisam video. Jer ja znam šta je to kad neko čeka nekoga. Jeste, očekivanje. Jest. Mislim, energija ja očekivanja. Kako ne. Lale, ti si mnogo filmova snimio tamo, preko 100 filmova, je li tako, igranih. Od uloge negativaca, pa čak i do onih gde si bio onako duh, je li tako? Da, gde si samo likom praktično glumio, gde reč jednu nisi rekao. Pa i ovde nema puno, ima puno teksta. Ima. Ali najteže je, pazi, ja sada čekam jedan film kad se vratim, gde igram bez jedne reči ću, ceo film 90 minuta. Samo lice. A to je Brando pričao o tome. Ako može jedan glumac da odigra 90 minuta, da ne kaže ništa, a da mi kaže priču. To je glumac. To je najteže. Najteže je sedeti ovako, recimo, i da mi direktor naredi, da je naređenje od štaba tog filmskog, da ja držim ovako ruke. Da nemam nikakve predmete da muvam, samo ovako, i da sada pričamo.
Ali da pričamo sad kako ovako sad pričamo, nas dvoje, kad se uključi kamera za pravi film, vrlo teško. Malo glumaca uspe da imaju, a zašto? Zato što je poremećeno disanje. Jel? O tom disanju je pisala Sneža u ovih knjizi. Jeste, ljudi idu u školu, dramske škole po 2, 3 godine, 4. I ne nauče disanje. Ne, za mene danas kad ja pratim, ja se izvinjavam što kažem ovo negativno, za mene te škole ne vrede ništa. Uopšte. Ti imaš pravo to da kažeš. Ti kažeš to pod odgovornošću. Šta oni uče u školi, mislim, ja sam vidio, uče bezvredne stvari koje neće nikada u filmu upotrebiti. Nema praktičnu vrednost, jel? Nema. Praktično je jače nego bilo šta. Neko ko ima sreće da dođe samo na lokaciju da gleda nekoga, glumca, iskusno, kao Mandu ili Dubravku, koji rade pozorište, film, naučit će više za nedelju dana nego da tamo sede i lupetaju nešto, neku istoriju nečega što im neće služiti. Jedno znanje imaju, ali ništa im neće koristiti. A disanje ne može da se nauči. To se stekne sa radom. Ja se sećam tačno, sećam momenta Strasberg kaže, dve stvari je govorio, disanje i strpljivost. I stalno viče, disanje, strpljivost. Ja ne strpljiv, ja nisam teo da ga slušam. Toliko rekao, matori, šta pričaš, strpljenje. Danas znam šta je pričao. I tek danas ga cenim, što nisam onda video. Uzelo mi mnogo vremena. U filmu se pojavljuje jedan mlad čovek koji meni, kad sam ga prvi put ugledala, liči na Hrista. Na koja? On liči na Isusa. Na Isusa. O, da. Ja smijem da pokažem ovo tako kameri. Ovako, to je kameri, to je njegov otac, Macura, naš veliki futbaler. Ako mi date šanse, ja hoću da vam kažem nešto sa njega. Evo ovdje ćemo da pokažemo, je li tako? Dao mi ovu fotografiju, posjeća me na mladoga James Deana, na momente. Ti si s njim razgovarao pre što ćeš doći ovamo danas? Jeste, bio sam da ga vidim u Apatinu, bilo vrlo emotivno. Tvoj veliki prijatelj. On je najveći za mene, pazite, u toj školi u Ridici je postojao Dragoslav Šekularac, išao u istu školu. Macura, Đuro Macura, Mile Marinković i ja smo igrali fudbal. To je lep deo tvojeg života. Jeste, daleko on. On je najveći talenat što sam ja ikad video u mom životu koji nije uradio ništa. Ja sam danas odveo Miloja Radakovića, filmskog kritičara i koji piše moju biografiju sada. I zamolio sam ga, hoću da vidiš ovog čovjeka. Hteo bi da staviš njegovu sliku, moju knjigu. Hteo bi da pišeš o njemu, jer ja nisam Snežani objasnio dovoljno. To je čovjek koji ide iz škole po ulici 4.500 puta, udara loptu da, i gleda ovako na stranu. Mi svi tko deca brojimo. Pimpuje. Da, i nema da padne. I svi smo se umorili više i vićemo prestani, on i dalje ide i ovako radi, okreće se okolo. I danas ja vidim zašto on nije postao fudbaler svetski. Zato što on nije bio fudbaler, on je bio mađioničar. Da. Neverovatno. U to vreme, kad pogledaš... Zapravo egzibicionista, ne? Da. On je... Mislim, to je kompliment. Kako ne, ali on je zabavljao, on nije bio za fudbal. Za sport. On nije bio za biznise, za ovo. On je zabavljač bio. Ljudi o njemu pričaju do dan danas još u Ridici. Ali Šekularac je. Šekularac je uspeo zato što u 11. godini prebačen u Beograd i odmah je bio u treningu kod... To je tvoj dobar prijatelj također. Šekularac i moj najomiljeniji fudbaler sveta. A čekaj, igrao si s njim? Ne, nisam, ali je bio u Torontu i ja sam s njim provodio vremena, a i to mnogo vremena. I sad kad bi uporedio njih dvojicu, ovaj je talentovaniji i od Šekularca. Ali nije imao ono što treba. Znači, neke ingredients su mu falili, neke elementi da uspe. I ja danas ga gledam, ostario, plače i gledam ga i pokušavam ono da prodrem šta se desilo, zašto se desilo, što nije otišao tamo gde treba, nije uspeo, ali je za mene najveći. Njegov sin, kažem, igra u jednom momentu, samo eto, možda i nekim neplanskim delom sveštenika i sjajno mu to stoji, čini mi se. Fantastično. Inače, momak je okej. Ja kad sam ga vidio pre 6.5 godina, tu je sedeo kod Mikija. Da, tu je u dezertu i čeka nas. Da, samo da vam kažem, iz ovog Mikija prvi put ga upoznam
I ovaj Mikan koji vodite Mikan, sad, pardon. Naš Mikan. Mikan je ovaj, jedan nevjerovatan momak, pun energije. Ovaj, i, taj, I ovaj kafe njegove za mene jedan od najlepših kafeja, ne samo u Somboru, možda Vojvodine, nemam pojma, ali jedan od najlepših. Meni prije da dođem ovdje. Yes. Tamo se stiču vrlo kafe. Neobični ljudi. Ovdje su svi došli. To su priče, znaš. Da, svi iz Hollywooda su stigli ovdje i oduševili se. Ali kažu da si bio odličan u fudbalu i da su se svi bio nadali, sam, ali 45 minuta teško je pluća i ti imaš problem sa... Ja sam bio možda u jednom momentu najbolji u Somboru igrač. Ja njega ovaj, uvijek bacam jer s njim proti njega... On Misiš je, na Macuru, ne, on je daleko bio iznad mene. On, je, on i Marinković su bili iznad mene daleko. S njim nikad nisam teo ni da pokušam da se meri. A ti si u Francuskoj igrao futbol, ne? Si u Francuskoj igrao? Pa on uvek spominje kad sam ga ja zvao 69. da ide sa mnom i on odbio. I do dan dana žali. Čak i njegov sin žali za taj slučaj. Misli da bi mu se život promenio. Ali onda se ja vraćam na nešto drugo. Da je sudbina tela to što je htjela. Naravno. Razumete što vam pričam? Svi živimo svoje snove, jel? Ne, apsolutno. On što god je imao snove i sve, jači level je rekao ne i on je morao da ostane tako. Ja jednostavno to primam tako. Meni je jako žao, zato što znam koji je talenat, ali onak se sjetim da more talenata nestaju, propadaju. Nije dovoljan talenat. Ne. Talenat, bravo, nije talenat dovoljan. Je 5%. Apsolutno. Rad, samo je 5% strpljenje. Talenat. Ima jedna reč koju ja ne mogu čak ni da prevedem. Tenacity. Tenacity je nešto... To je fenomenalna reč i ne treba je prevoditi. Da, to je nešto unutrašnje što te gura. Jeste. Mene niko nije gurao. U meni se desilo, sa gurnjom linijom. Ja, apsolutno. Meni se desila vatra u meni. Recimo, Milenko se pita što ga ja nisam 35 godina zvao ni jednom telefonom, ništa. Kaže, nikad nisi pričao da o filmu. Nikada. Iako smo išli u Narodni zvezdu i ona... I to. Opet indijanska logika, ne pričati o energiju, svojim planovima. Energiju, čuvaš energiju. I ovaj, moram se uvijek vratiti na to, nemoj mi zameriti. Apsolutno, apsolutno. Ali to je pametno. Da. Pa ne, to je čuva uopšte, energiju za realizaciju. To je i u praktičnom životu da ne pričate. Nije potrebno pričati svakome. E, znate zašto? Ovaj, čuće se, pročitaće do, videće do. Ovaj, oni su se zapanjili kad je moj film ušao u Nemačku. Do dan danas o njemu teško da se osvesti. Čak ni tvoj otac nije verao ćeš postati glumac. A ne, moj otac je pričao nešto posebno. Miroslav je bio jedan mnogo fin čovjek. Rajić Miroslav? Da, Rajić Miroslav. On je bio moja Željezničar, majka. Željezničar, je li tako? Nadzornik pruge. Nadzornik ali pruge. Ali kako je bio on ponosan. Rajić Miroslav, nadzornik... Ne, Rajić Miroslav, nadzornik pruge, ŽTP, Sombor. Sve izdekle mu. To je titula. Ja se stideo kad on dekle. On je bio toliko ponosan. I onda uvijek on meni govorio, ne ideš u školu, loš si učenik. Eno ti onog Save Kočijaša na špediteru što tovari ugalj. On je mene rečima otero iz ove zemlje. On je mene ubio u pojam. Učinio ti uslugu, ne? Apsolutno. Tovarit ćeš ugalj, bit ćeš prašnje, ovo, ono, sve mi ispričao. I ja u glavi slušam ga i ja rekao, ne, nećeš to doživjeti. Ovaj. I ja rekao, ako treba da tovarim ugalj, neću tovariti u Somboru, pa ću pobeći negdje, pa ću tovariti. Na drugom mjestu, da me ne znaju. I postoji neki trunk neke sramote, nečega, ako je to reč prava. I ja sam teo da pobegnem. Kad sam pobegao, ja sam radio svašta, farbao, radio bilo šta i gurao. Išao u jednu školu, tamo dramsku, drugu, da bi došao. Kad je došlo vreme do Strasburga, Englezi i Kanađani i svi su smatrali da ja sam jedna sanjarica koju sam malo pretarao. Jer niko nije vjerovao što ću ja kao emigrant da idem koji ne znam dobro engleske da idem kod Lee Strasberga. To je, kod najboljeg? Ne, to više nije najbolji, on je legenda. Jer iz njegove škole izlaze užas, izlazi Montgomery Clift, ovaj, James Dean. A Pacino je tri puta pokušavao da uđe u tu školu, tako? A Pacino, De Niro, ne znam za De Niro, tačno, ali svi... Ja, James Dean, Steve McQueen, Marilyn Monroe, Jane Fonda i Jack Lemmon. E, sa Jack Lemmonom jedno večer sedim, vidim ga u baru i tresu mu se ruke ovako. To je već, piće, da? Da, alkoholičar bio težak.
I ovaj, neko je zabranio bartender ili neko, da ga niko ne dira. Bartender se okrenuo negdje, ja iskoristio moment, prišao mu i ne bi on razgovarao sa mnom. Ja sam tačno znao gdje ću ga pogoditi. Ja kažem, samo da vam kažem da je vaš sin Chris fantastičan glumac, gledao sam ga neko večer i on i to ga pogodi u srcu. On kaže, stani! To zapravo nije istina. Istina, živo. Istina, bio je stvarno bolji od oca. Ma kako, ni senka. Nego sam rekao da je dobar u ovom filmu. Rekao, fantastična igra u ovom filmu. Zapravo si rekao istinu. Da. I on se okrene i kaže, moment, moment. I onda me zovne. I sad bartender dolazi da bi me slonio. On kaže, ne, sedi. I evo, počne razgovor. I onda se ja predstavim da sam... Zapravo si iskreno to rekao. Ja, iskreno, a znao sam da će, ne, išao sam emotivno. To je ono što rade advokati, tehničke metode da uhvate neki moment. Ja sam išao tu sa čistom tom tehnikom, da li da ga dobijem, da li ne. Psihologija. Da, psihološki. Jasno, dobro. I on je upalio, jer svako voli svoje dete, manje više. I onda mi je naručio votku. On je pio jedno za drugom, možda ne, možda treća, četvrta i umire mu se ruke. E, sad počinje priča. To je bilo pred Oscar, kad je Dustin Hoffman dobio za Kramer's with Kramer. A on je išao isto za Oscar i on sam kaže, ne, zaslužio je Hoffman da dobije. Što je i dobio te godine. A onda pričamo, mene nešto pita, ja kažem od Strasberga. On kaže, nije valjda, da. I onda on priča, pa ja kad znam, to je vaša škola bila, to je bila škola u kojoj si ti išao. Išao si u LA posle, je li tako? U Los Angelesu si bio. Ne, ali... on nije pričao ali puno. Ali otac Jacka Lemona ti rekao se vratiš iz Los Angelesa, ne? A ne, to je bio ujak od Dean Martina. Dean Martina? To je bio komičar koji je radio sa Bob Hopom. A što veliki. Ti je rekao da se vratiš iz LA? Ne, on nije dobro čuo. Imao je 82 godine. Ujak od Deana Martina? Dean Martina. I ja mu priđem, upoznam ga sa televizije. I rukujem se s njim i on kaže meni, a sad on se dere, ne čuje ni svoj glas, ono, ljudi slušaju. Ono, i on meni kaže, jesi ti, šta radiš ovdje? Jesi ti isto budala kao i sve budale što dolaze u ovaj grad i sanjare da će biti neko i nešto? Beži iz ovoga, poješćete ovaj grad, što je istina. Los Angeles jede ljude, jel? Kako pa je. Oni pričaju, ne znam jesi čula za reč Babylon. Da, da. A ja pitam Jack Lemona to večer, to sam htio da ti kažem. Ja kažem njemu, Mr. Lemon, šta je Babilon u stvari? A on kaže meni, šta je Babilon? Nije to neka buba, nije to životinja. Kaže, ovako sediš kod kuće, a telefon ovdje stoji i ti gledaš u telefon. Jedan dan, drugi dan. I nikako da zazvoni, ja? Drugi mjesec, treći mjesec, ti se treseš. To je Babilon, kaže, ne zove te niko. Nikom ne trebaš. Uništavaju te. Jer najlepše devojke sveta, najlepši momci, ne možeš da veruješ kakvi su momci. I svi postaju da li kelneri, da li bartenderi, taksi ili prostitutke. I muškarci i žene. Da bi opstali, moraju da užas. Da. Neko mi je zvao u Beograd da idem da kažem studentima nešto. Ja sam rekao ja ću drage volje. Ali, pošto sam ja optimista u životu, užasno. Kako Bugs Bunny to kaže? Sometimes win? Ja. Sometimes you win, sometimes you lose. Ali ne, pošto sam ja optimista, meni je jako gadno reći ovo što moram da im kažem, istinu. 98% glumci nemaju novaca. Ovde, u Hollywoodu, 98%. Samo 2% im prave novac. Ovi nemaju drugi niko. E sad to... Gledaju čovjek, pričaju kako to i to. Ima i ovi što rade na televizijskim šovima, što rade šove. Oni prave ono nedeljno, oni imaju. A da bi radio filmove, tvoji filmovi mora da su malo visoko budžetni, da prolaze, da se prodaju po svetu. Jer to je kao jelovnik tamo. I ti si na jelovniku, ko šnicla ova, koliko košta je ovdje. I ta šnicla može danas da košta toliko, sutra padne joj cena, toliko glumci padaju, zavisno koliko prodaješ. Znaš šta me fasciniralo između ostalog? U ovoj knjizi pročitala sam je. Znaš, čitala bih je ponovo. Ali ta tvoja filozofija manje je više, znaš.
Imao si prilike sa Trumpom da budeš, imao si prilike sa Donaldom, jel? Sa raznoraznim bilionerima, milijarderima koji su zapravo nesrećni. Mm-hmm. Novac sam po sebi ne čini čoveka srećnim. Da. I nikad ga nisi imao previše. I ta filozofija ima manje. Pa kako, ne uvek sam se mučio u stvari. I mučim se i dan danas. Tvoji filmovi ali me ne dira to ništa. Nikad. Ja ne razmišljam uopšte o tom novcu. Jer meni je dovoljno da mogu da platim. Pa ti imaš koliko treba. Da mogu da platim moje račune, što je rekao moj otac. E, gledaj da ne spavaš na mokrome, da ne, ti bubrezi ne sradaju i da ima krov neki i ti si u redu. Ja imam jako mali stan, ali u mom stanu je taka energija. U Torontu? Jeste. Kad dođu, kogod dođe kod mene, neće da izađe iz mog stana, uključujući ovog bilionera koji ima sve i svašta. A privatne osim avione... Osim ono što ti imaš. Da, jer kad uđe kod mene je crkva indijanska, kod mene je čudo. Ja sam sve živo obesio pozitivima indijansko, tako da... Klopara iz vekeće. Sve živo, sve zvoni, ako udariš tu, ono zvoni, ovamo, mačke bi pobegle. Ali ti zvuci prijaju čoveku, je li tako? Kako to ne, su prirodni kako zvuci. Kako ne, pa ja kad se probudim, otvorim oči, ja gledam, na momente se osjećam da sam kod nekoga poglavice, a najverovatnije, kad sam bio u njihovim kućama, oni nemaju ono što ja imam. Ja sam više okritio kuću nego glavni poglavica, recimo beli oblak koga sam upoznao, ja, White Cloud, koji je imao, to je ima svake godine na stadionu ceremonija. I onda kad dođe glavni poglavica, ili on ima i dramove, to je njihovo mnogo važno. I kad on dođe, onda mora svi da isključe kamere i sve kad on zove. Zove Great Spirit. Velikog duha, da. Velikog duha. I onda, nikad ne kažu Bog, njima je Great Spirit. I onda, kao u ovom filmu što ja sad očekujem, ja bih trebao da budem nešto u smislu belog bafala. Mm-hmm. Kad se desi da se rodi beli bafalo, vrlo redko se rađa. A desi se kod... To je zapravo albino bafalo. Desi se kod belaca, kod crnaca koji imaju farme, recimo. Oni... mora da jave. Ja. Da jave indijancima. Onda iz svih plemena, ovi šefovi, chiefs, dolaze i to je onda molitva. Jer taj buffalo nikad ne smeš da ga prodaš. Nikada. A ti si vlasnik i dalje i on će da raste tamo. Zašto? To je od Boga poslato kod tebe taj i on mora kod tebe da završi život. I nikada njega nema šanse da ga prodaš. Interesantno. No. Vidi ovako, ja sam ovako posmatram. Ja. Riđica, je li tako? Tu si rođen? De? Riđica, ne? Tu ne, si ja sam negde... rođen u Somboru. U Somboru, ali dobro, Riđica je tvoje detinjstvo, je li ne, tako? Ne, Riđici sam... Moj otac je radio kao nazornik, pa smo imali premeštaje. Pa je bilo raznih mjesta. Da, recimo Sivac, 3-4 godine, Deronje, 3-4 godine, Riđica. Čak u Riđici, mislim, dva puta je. Ono išlo po dve godine, po tri. To su bili. Da. I onda je, zadnja selidba je bila ovaka. Kaže on meni, šta sam ja imao, ne znam koliko, 12 godina. Kaže, vidi, imam šansu da se ne selimo više. Jer ja sam umoran bio od selidbe, tamo upoznam ono prijatelje, ono se seliš. Kaže, imamo Srbobran, imamo Sombor. Mm. I sad mene pita, sjećam se ko danas. I ja kažem, pa ajmo u moj grad gde se ja rodio. Mm. Moj otac je rođen u Ridici. A rekao, ajmo u Sombor. Imaš li ti dom, Lazar? Molim? Imaš li ti dom? Neko možda ima kuću, ali nema dom, znaš. Nema, jeste. No. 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 Nemoj se ljutiti što sam te ovo pitala. Da li ja imam dom? Da. No, da. Meni ne treba ništa. Ne treba ti ništa. No. Imaš sebe. Čovjek koji ima ništa, sebe, dovoljno je, ne? Jer ja znam jednu stvar, da ovo što ja nosim danas, da je to pozajmljeno kroz kupovinu za danas, za sutra. Ja sam donao dva kofera garderobe, a zamolio sam mog brata da mi kupi mali kofer da bi nosio cigare, recimo, nazad, kamel. A ovo sve, ja, jedan kofer ide Snežani, jedan kofer njemu, a svu garderobu iz ovog maloga što igra sveštenika, i za njega imam isto iznenađenje, ja nijednu moju stvar neću vratiti. Jasne. Ja sve živo ostavljam, samo ću ostaviti pantalone i cipile da mogu da se vratim nazad. Ti voliš hladnu vodku iz frižidera, ovo nije hladna vodka, ovo je da, voda. Ajde, da se pozdravimo da s tom pozdravimo, vodom. Da. Lazare, ne. Benedikt, pričaj nam još malo o Benediktu, aha, pa da, nažalost, moramo našu priču privesti kraju, jer pazi, ta priča... Znaš da bi ja mogao s tom ovako danima. Ja volim, ti,
ti si za mene fantastična sa tom energijom, ti mene doteraš do toga da ja mogu da otvorim Hvala se. Ti. To je mnogo Hvala. Lepo. Benedeka. To je za mene velika čast. Jeste, za mene isto da si mi dala šansu. Ja sam čitala ovaj paralelni svet Benedikta, da. Znaš. I presrećna sam bila kad sam videla ja. Da ima ovdje. Vidio, ovo je smešno, čovjek. Da, ali ovo je malo sad smešno. Boško je, ja sam njega upoznao. Kako mu je prezime? Boško Damljanović. Benedikt. I onda postoji ono Boško B. B da Damljanović. Benedikt. Yes. Benedikt. Benedikt je uzao iz filma Div, pošto je Rock Hudson zvao se Benedikt. Da. A James Dean igrao. To mu je umetničko ime. On ima 45 knjiga do danas. On je moj prijatelj, kako da kažem, mislim, uvek na prvom mjestu i drugom, mada Milo je za mene znači puno. A Milo ju znam 23 Milo godine. Milo je Radaković. A ovoga znam, Benedikta znam 40. On je za mene pisao skripta. Milo je Radaković piše o tebi biografiju. Piše biografiju. Izviniš, sam te prekinula. Jeste. I on je pratio film i za mene on je snimao, koji će na internet ići i ovo sve. Sjajno. Boško, ja ga zovem Boško, nekad ga zovem Babi. On je srpskog porekla, rođen u Hrvatskoj. Da. Da, tako oženio, piše u biografiji. Oženio njegove. Fantastičnu ženu Hrvaticu koja napušta telo, koja legne noću i napusti telo. Astralna putovanje. Da, putuje. I onda more stvari, ovo je što on piše, ovo je njemu ona pričala. Da piše on u toj knjizi, jeste? Ja sam čak vidjela ono sa groblja, znaš, onog da, anđela što jeste, je snimljen, jeste. Ja, na fotografiju u jeste, knjizi. I on piše što ona, i ona je vidovita. I onda... Napusti, recimo, ja hoću da putujem, ona ode u avion, proveri avion, onda meni govori drugi dan, ja sam proverila, znam ovog pilota. Što će ljudi da kažu, čoveče Bože. Da, ma ne, ali meni nije ništa čudno, jer ja to znam. Naravno. Ja. On je, paralelni svetovi postoje. Da, on je fantastičan čovjek. Ja njegove knjige ne čitam, a sad ćete reći zašto. Miloje Radaković, Boško Benedek i ja smo farbali najveće dućane. Lanac dućana. On je takav dizajner. U Torontu. Da, on je dizajner slova. Benedikt. Ja, koji nikad nije završio školu, koji ima 4 razreda osnovne škole. Multidisciplinaran, jel da? Jeste. 4 razreda osnovne škole. Arhitekte ne mogu da dođu sebi da on od oka pravi najveća slova koja su visoka 18 fiti, znači recimo 7 metara. Evo, volko široka. Stopa, sa senkama. Radaković, svi se krste. Pazi, oni se krste, arhitekte, školovani. A od jednog eksera završi... Vas trojica. Nas trojica. Ti, Benedikt i Radaković. I Radaković. Mi smo ofarbali toliko radnji i dućana da Radaković i danas, kad ga sretnete, on plače što mu bilo slatko. On kaže, bilo mi najlepše onda. Verujem. A dok sam ja radio i film u to vreme, a i Benedikt isto, i tako da je on on je neko čudo. On je neko čudo i na kraju doktorira na Kolumbiji u univerzitetu. Odbrani doktorat književnosti. A što nisam čitao njegove knjige, on kad nacrta slova, ja i Radaković farbamo, a on sjedi na trotoaru i piše paralelni svet. Ovako. Nemoj mi reći, evo ovako. I kaže meni, aha. A ja kažem, Boško, ja to čitat neću, jer ja sve znam. On meni priča, ono, a ja i Radaković radimo i on, ajde sladoled i sad će Bog da kaže ovo pa ovo. A ljudi ne znaju kako je došlo. Jedna žena u Beogradu je prišla meni sad kad sam bio. Kaže, čula sam da ste vi Benedikov prijatelj, jel mogu da vas pipnem? Samo da vas pipnem. Jel ta knjiga njegova meni učinila nešto? Jest, ne samo njoj. Lazare, ali nećeš mi zameriti. Vreme nam ističe, tebi isto tako. Imamo neke obaveze. 1000 godina bismo mogli ovako. Mnogo nam je lepo. Ali, znaš, nekako, ajde da neki kraj bude na kraju, jel? Da. Obično kraj treba da je na kraju. Sneža je to sjajno napisala ovaj knjizi. Za nju, ona je mene toliko šokirala, iznenadila. Dolazim prvi put da je vidim sada. I nadam se da kreće sa novom knjigom. Jeste. Prepostavljam da će vam piše susret ili nešto. Ne znam šta će pisati. Neminovno je. Ali vidi, kaže, započeli smo pisanje 12.12.2012. godine. Odlučili da napravimo 12 poglavlja. Kazaljka na satu upravo pokazuje 12 časova. Za danas sam završila s pisanjem
ponoć je, poželela sam nešto u Bogojavljenskoj noći. Jeste. Noć je Bogojavljenska kada ovo piše. Da. Zamisli se nad sobom i naravno ona ispoljava zapravo svoju želju da se, taj, da se ova knjiga pretoči u film. I to je zaista fenomenalno. Jeste. Postao je film i postaće film koji ćemo vjerojatno sljedeći. Ja sam predložio vašem majoru grada da otvore festival. Oni su obojuške prihvatili da se internacionalni festival u Somboru. Dobro, Lazare, onda sljedeće godine u isto ovo vreme, je li tako? Jeste. Vidimo se za ovim istim stolom, malo, malo mlađi nego što smo sada, je li tako? Uveć idemo samo unazad, mlađi smo. Samo mlađi. Ja. Večnost je pred nama. Ja, fantastično. Hvala ti, molim te, hvala ti puno što, hvala si, što si izdvojio vremena. Znam da su ti obaveze. Ja, hvala i tebi. Sav si na sat, dođi nam, budi nam, povrati nam se, idi, ali uvek dođi nazad. Hoću, hvala puno. Ovo je tvoj Sombor i mi te volimo. Ja. Naravno, volimo taj tvoj povratak, ali budi tamo gde misliš da treba da budeš. Hvala puno, hoću. Poštovani gledalci, u gostima nam je bio jedan sasvim običan čovjek koji je evo već neko vrijeme u Somboru snimao film Povratak. Da li je to njegov autobiografski film ili ne, vidjet ćete sljedeće godine kada se sve izmontira i sastavi. U svakom slučaju, razgovor sa Lazarom Rajićem, Lazarom Rockwoodom, jednostavno Lazarom, čovjekom koga itekako svevišnje sile čuvaju, možete da pogledate večeras, možete da pogledate sutra i u subotu. A također na YouTube-u, naravno nebrojeno puta, ostajte mi u zdravlju, ostajte mi dobro, volite se i do svakog dobrog viđenja, do sljedećeg nekog, ostajte uz kanal 54. Prijatno, laku noć. Beautiful.